Od same početne ideje Marijanine i moje da se bavimo pozorištem, onda onim što je zabeleženo na sceni ovih prostora u kojima se nalazimo, ograničili smo se na naš grad. To nam je bilo interesantno da posmatramo taj fenomen koji malo zadire i u istoriju pozorišta i u uopšte nas kao neku kulturu ovde, klimu, vezanu za kulturnu scenu grada. To je to, taj fenomen da zaista jedno neverovatno blago u toj istoriji pozorišta ovog grada postoji. I pitanje je koliko smo mi svesni, ako se ne bavimo istorijom pozorišta, ako se ne bavimo, dolazimo, gledamo neke trenutne stvari koje se dešavaju, koliko smo mi svesni na kojim mi temeljima u stvari ovde dalje imamo pravo da nastupamo i obavezu jednu veliku, mi kao glumci, uopšte pozorišni delatnici, svi, na kojim mi to temeljimo i dalje ovde gradimo neke scenske priče i bavimo se nečim. Tako da nam je to bila osnovna neka polazišna tačka, ti temelji i šta je ovde uopšte utisnuto u ovu pozornicu kao oni dobri dusi koji nose energiju. Ne želim da zvučim mistično, ali razumemo se, metafora je u pitanju. I onda smo krenuli, aspiracija nam je bila, možda, mislim, sigurno veća, da krenemo od korena samog pozorišta i ovde prvih pozorišnih činova u gradu. Međutim, ipak smo se u ovom prvom koraku, koji smo, zahvaljujući podršci na konkursu Uprave za kulturu grada i Saveza dramskih umetnika i Kulturnog centra Novog Sada izveli, s obzirom na okvire u kojima se trenutno nalazimo, mislimo da je ovaj zalogaj veoma onako dobra inicijativa koja može da se razvija i dalje. I tako da smo je ukomponovali u jedan meni vrlo inspirativan čin koji je u stvari jedno muzičko-scensko delo. Imamo nekoliko nivoa, znači kao to polazište smo, kao što je Marijana rekla, uzeli onda festival koji nas veoma inspiriše i koji je deo ovog grada, ugrađen u grad, i u tome Simon svakako ima mnogo veći legitimitet da priča, pošto je od početka tu i prosto gradi temelje, od temelja do sada sve, ali taj alternativni teatar u našem gradu poseduje jedan vrlo značajan materijal, već zapis, videozapis. Mi godinama pratimo već i naravno festival i učestvovali smo na njemu, ali i iz ugla prosto i teatrološkog ugla, i s druge strane ogledala, znači i sa scene i iz ogledala, pratimo razvoj i nekako mi se učinio nama, jel, kao veoma važan zadatak koji želimo da preuzmemo u svojemu ovome, a to je da uzmemo deo tog zapisa, bar. On je ogroman, mislim, festival postoji 45 godina. Mi smo uzeli poslednjih 10 godina kao uzorak i onda smo gledali šta u tih 10 godina, i zaista vi kad uzmete takav uzorak, sve ovo o čemu je Marijana govorila, nešto što mi kao pozorišni istraživači stalno propuštamo kroz sebe i u svom ličnom radu, u radu sa studentima i na projektima, a to je to da je to veoma reprezentativan materijal i unutar njega možemo da pronađemo sve ove elemente o kojima je Marijana pričala. I pokušali smo da ih sortiramo tako i da oni čine jednu vrstu inspiracije i asocijativno da deluju na gledaoce u svim tim segmentima, od dokumenta, polazišta, tela kao znaka, kao izraza, pokreta kao izraza,
dobeleženje onoga što je između, što samo pozorište kao jedinstvena umetnost u tom smislu ima. Ne bih time prosto da diskreditujem druge umetnosti, ali pozorište kao skup možda svih umetnosti, to što je utisnuto negde između, to nevidljivo možda najjače dopire do sadržine gledaoca i deluje kao doživljajno, mislim, kao puno onako doživljaj. E, pokušali smo do toga. Naravno, sve je ovo u jednim okvirima asocijacija, nešto što bi kod gledaoca moglo da budi, od početka može da budi sećanje na ovo čega smo svedoci, kao što i Simon naš rekao nešto divno što sam ja priželjkivao, ali nisam smeo da kažem, ali Simon je na prvo gledanje rekao da ga je prosto taj materijal dotakao, jer kao svedoci toga, pogotovo kad smo s tim glumcima zajedno, kad se ovde nove i nove predstave dovede na Infant, pa onda vidimo detalje iz toga utisnute u jednu priču scensku, nemoguće je da ne reagujemo onako, prosto nas oplemeni iznova. Tako da smo želeli da vratimo malo pažnju na to sećanje, koliko je važno sećati se šta se ovde gradilo preko uzorka 10 godina Infanta i na čemu mi u stvari dalje ovde kao pozorišni istraživači možemo da radimo i sa čime prosto korespondiramo. Izuzetno mi je drago što smo u ovoj saradnji nekako se prirodno nametnulo da, pošto ja imam dužu saradnju već sa druge strane sa kompozitorom Ljubomirom Nikolićem, gde je na poziv Ljubin sam ja prosto se nekako ugradio u Ljubin tim i Ljuba piše veoma interesantne kompozicije pored ostalih i kompozicije za orkestar i za simfoničare i za kamerne i za jedan instrument i više instrumenta i naratora koji je ovde pored vokalnih solista i narativni taj tok u kompozicijama je ugrađen i to su specifične kompozicije meni veoma drage i nekako smo se našli u zajedničkom zadatku da oslušnemo kako to deluje i naše iskustvo govori o tome da su to veoma, znači već iza sebe imamo 5-6 sigurno objavljenih stvari i nastupa mnogo, dosta imamo i želimo i dalje, a sad sa druge strane sam osjećao potrebu i video tačno da se u ovim okvirima kojima Marijana i ja istražujemo na sceni pravo mesto nalazi za Ljubomira i da se direktno uključi u to. Tako da je Ljuba zaista zdušno pristupio ovome i doneo tu dimenziju auditivnu koja je celo ovoj stvari dala jedan snažan, onako snažno uporište i eto, pozivamo ljude da imaju svoj prosto doživljaj koji prosto mi iniciramo i mislimo da bi im na neki način značio u svim ovim pogledima koje sam sada pomenuo. Interesantno je što, evo, kad krenemo da pričamo o ovome, mnogo aspekata se otvara vezano za samu scenu, sam scenski rad. I s ovim bih možda završio, ali, kažem, ta priča može da se širi i meni je to uvek pokazatelj da nekako sam na dobrom terenu, znači ako se otvaraju teme i otvaraju razni aspekti, ja prosto volim kao glumac i dosta puta i kao reditelj da upravo radimo da na tim stvarima koje otvaraju, kao što i u životu otvaraju mnogo aspekata. Nekako, ajde da kažemo i sad i objedinjujuća težnja naša je bila, moja najviše, nekako sam najviše na tome insistirao, pošto ja dolazim iz, moja je sad vokacija poslednjih 10 godina i više psihodrama, to je to stalno posmatranje metaforično tog scenskog prostora, čoveka u scenskom prostoru, glumca u scenskom prostoru kao metafore sveta, znači čoveka u životu, u svetu. I to mi je nekako bila
objedinjujuća tačka za ceo ovaj projekat i nadam se da će taj projekat dalje doživjeti svoje dalje korake, od kojih sam i počeo sad da pričam, pa ćemo vidjeti kako se širi u ovim okvirima. Mislim da je onako veoma inspirativno i igrati i biti i s jedne i s druge strane. Pozivam eto, sve da prosto dožive svoj doživljaj.